Novosadska srednja elektrotehnička škola Mihajlo Pupin jedna je od učesnica projekta NOARK ispunjava snove školama. Reč je o projektu koji kroz praktičan rad omogućava đacima da sami realizuju projekte iz oblasti elektrotehnike. Ugledna i poznata Novosadska srednja elektrotehnička škola Mihajlo Pupin deo je projekta NOARK ispunjava snove školama. Reč je o projektu koji kroz praktičan rad omogućava đacima srednjih elektrotehničkih škola u Srbiji da sami realizuju projekte iz oblasti elektrotehnike. U okviru ovog međunarodnog programa učenici sa prijavljenim timovima imaju zadatak da osmisle, izrade i prezentuje projekat iz oblasti elektrotehnike u kojem su korišćeni NOARK proizvodi koje je ova kompanija obezbedila pre početka takmičenja. Ovo je druga godina kako organizujemo ovaj projekat. U želji da đake, kako bih rekla, upoznamo i da oni na prodube, da kažem tako, svoje znanje stečeno praktičnim primjenom na proizvodima. Tako smo jako zadovoljni i jako sam, da kažem, eto, srećna što su i đaci se odazvali ovom projektu, jer smo na osnovu prošlogodišnjeg iskustva sam videla da su stvarno deca vrlo, vrlo uključena i znaju to što rade u taj projekat, da stvarno smo svi bili iznenađeni. Srednja elektrotehnička škola Mihajlo Pupin u Novom Sadu i u prethodnom ciklusu uspešno je predstavila svoje projekte u oblasti elektronike. U prošle godine je bilo veoma dobro iskustvo. Đaci su se sami organizovali, ja sam im kao mentor pomagao. Dobili smo projektni zadatak od NOARK-a. Na osnovu raspoložive opreme koju smo dobili, iskoristili smo za izradu jedne makete fotonaponske elektrane i aplicirali za uži izbor za konkurs za nagradu kompanije koja je bila sponsor. Škola je dobila i novu opremu od koje će napraviti jedno optimalno tehničko rešenje. Razvodna tabla sa pratećom opremom, znači kontaktima, zatim tasterima, sklopkama i sličnom opremom, tako da ćemo na osnovu tog materijala mi zapravo napraviti neko optimalno tehničko rešenje, da vidimo šta bi bilo najoptimalnije da se sa raspoloživom opremom uradi, da bude praktično, zanimljivo i da se kasnije može koristiti kao učilo u neposrednoj nastavi. Učenici Novosadske elektrotehničke škole veoma su zainteresovani za ovaj projekat u kome su pokazali svoje znanje i kreativnost. I ja sam i prošle godine i ove ću biti u timu koji će biti zadužen za ovaj NOARK projekat. Mnogo se zahvaljujemo vama. Prošle godine smo došli do finala, a ove godine se nadam da će biti mnogo veći uspeh. Kompanija NOARK za učesnike projekta obezbedila je prigodne poklone, a glavna nagrada od 10.000 eura namenjena je školi koja osvoji prvo mesto u takmičenju NOARK ispunjava snove školama.